10 omiljenih mesta u Srbiji, ako možeš, ili 5, evo 5 omiljenih mesta. I muziku pustite. Evo ovde, što treba da obiđu ljudi, da im kažeš ljudi, idite, neverovatno. Eto, ajde, meni to je jako teško pitanje, ajde krenemo. Znači, mnogo volim, meni je broj 1 Kamena Gora. To je planina nepoznata između Srbije i Crne Gore, na samoj granici, tamo kod Prijepolja. Netaknuta priroda, divljina, blizu Brodareva? Jeste, mislim, jeste tu blizu. Znači, Kamena Gora. Drugo, nek bude Sutjeska u Bosni. Ono, po meni, ogromno iznenađenje. Gde se nalazi to, tačno kažu, u Bosni? Ljudi neki, prvo kod nas, ne znam nekada oni to razliku, kažu Bosna i Hercegovina, da li je Republika Srpska, da li je Federacija, da li je Hercegovina. Pa je to ko može obisliti samo prilike. Ova Sutjeska je kod Foče, blizu Foče. A, da, da, da. Odmah na granici tu kod Bajne Bašte kad se pređe. Pa to je više, ne, to je onako, ide se ono, kad se prođe kroz Višegrad, pa Goražde, pa onda Foča. Čajniče. I onda je tu na granici sa Crnom Gorom, Bosna i Crne Gore. Ajde ovako, Golubac mi je isto jako predivan grad. Čini mi se da je kao Rio de Janeiro u Srbiji, zato što Dunav izgleda kao more, a građani Golubca su tako ponosni na svoj grad kao ljudi iz Rio de Janeira. Rekao bih, ajde, Niš i cela Južna Srbija zbog hrane, ona zaista tu ima... Kažeš da tu Niš, šta u Nišu? Evo, 100 puta sam Niša, ne znam šta da kao obiđem kao u Nišu. Pitaj Brazilca da ti kažeš. Pa evo. Pa ne, u Nišu, ajde da ne kažem kafane, na prvom mestu, ja sam rekao Niš zbog hrane najviše. A ja zbog rekao Niš, meni je asocijacija odmah na muziku, na neke vokalne plače, na... Eto, meni je to isto na kafanu podsjeća Niš. Jeste, jeste, ali neverovatna je priroda oko Niša. Snimao sam tamo emisiju i klisura reke Nišave tu stvarno ima svašta nešto da se radi. Ja sam tamo prvi put probao paragliding. Tu je blizu naravno i Stara planina koja je isto neverovatna. Ali bi četvrta destinacija bila, rekao bih, Sjenica i Pešterska visoravna. To su bili, je to nije. Tu smo bili skoro, brate. Možda dva meseca, tri. Isto, tu sam bio više puta. To mi se čini kao druga planeta. Kad odete gore i vidite ono sve, čoveče, kakvo mesto, ludilo, ludilo, ludilo. I ljudi isto domaćini, predobri. Jesi, tačno. Predobra hrana isto. Tako lepo pričaš o svemu tome da baš omasinas nam govori da i mi odemo da vidimo. Pazi, volim i komentarišem, evo par sam pričao, išli smo na mora, nismo govorili vidi ga ovaj saj. Ja kažem, koliko je lepa ova naša zemlja i priroda. Rekao, niko da je vidi, da je obiđe, niko da kaže nešto lepo o njoj. Eto, ti si tu, hvala Bogu. Ajde, si obišao gori Banat, Srem, pa sve gore, da kažem, do granice. Jesam. Šta tu ima da možemo da tu... Srem, Banat i Bačka. Ja sam recimo u Novom Bečaju isto u nekoj kafani sa nekim društvom bio, baš sam se lepo proveo. Suboticu obožavam zbog arhitekture, zbog Palića, ima tu vinarija isto. Na Frušku Goru idem često, tu su vinarije kod Sremskih Karlovaca isto. Mislim, Sombor predivan grad. Ima mnogo, cela Srbija ima, za malo vreme sediš u auto... Eto sam te neke gradove gdje si nabrao, tu su isto poznati po ergelama konja, si obilazio možda i to? Jesam, tamo kod Palića sam bio na prelepoj ergeli. Inače, moji roditelji u Brazilu imaju konje u svom imanju isto, pa volim da jašem, tako da imao sam priliku u Srbiji da jašem i kod Palića u ergeli i kod Aranđelovca u konjičkom klubu. Volim to jako. Eto, kažeš, sve to obišao si, kažeš, po drugim gradovima, a si bio možda, eto sad kad si spomenuo jahanje, to i u Beogradu na našem hipodromu možda. E, ako verujete, nisam nikada na hipodromu u Beogradu. Nisi ništa propustio. E, jahao sam čak i na Beljivarskoj Peščeri tamo, to je isto prelep kraj u Vojvodini. Jeste. Vršac, čoveče, vinarija tamo, i kako razmišljamo gde sam se... Ali imam dolazi Vršac, kao iz Vršca odmah znaš, tu ti je granica sa Rumunijom, te miša, jesi imao to kao planu, koja je to da obiđem sad, eto tu sam u Vršcu, odmah idem sad, tu mi je blizu neki, da kažemo, grade, to odmah mi je tu, na primjer, Rumunija, da si otišao nekad tako da obiđeš i te druge zemlje, ili sve... Išao sam, obišao sam i Rumuniju, ceo Balkan sam već obišao i kažem... Tim turistima iz inostranstva koji su naši klijenti organizujemo ne samo po Srbiji putovanja, već i po celom Balkanu. Ili ti Hrvatska, Bosna i to? Pa, obišao sam sve. I imam prijatelje svuda i
teško je izabrati zapravo, mislim, ja Srbiju najviše volim. Da. Ali evo, neka tura, da kažeš, evo, došli smo nas trojica u Srbiju i došli smo kod tebe direktno, da nam ti organizuješ putovanje, imamo 3 dana, kako bi nam eto rutu, napravio rutu da idemo eto, za 3 dana da obiđemo nekoliko mjesta u Srbiji, gde bi to, šta bi nam to, kako bi nam napravio što bude to? Pa da, za 3 dana imate vremena, recimo, eto, da odete na planinu neku, recimo, po zapadnoj Srbiji, po staroj planini. Kao usput, idemo kao ekskurzija. Ono što strancima, pazi, jer ovo što radim, najviše radim sa strancima, ali recimo sa Srbijom za mlade, mi imamo često te izlete koji su jednodnevni ili ono za vikend odu negde, recimo, i to su često po prirodi organizujemo, pešačenja, druženja na planinama i tako dalje. Organizujemo humanitarne akcije, baš sada imamo jednu grupu koja je na Kosovu i Metohiji. Skupljali smo donacije, paketiće, novogodišnje paketiće smo doneli deci sa Kosova i Metohije na licu mesta i to su jako, jako lepe priče. Svaka čast. Tako da... Prelepo. Pozivam gledalce da, kažeš, evo, da se javaju. Da kažeš, Golubac, evo, mene zanima Lepinski vir. Lepinski vir, jesam. Kako ti se to čini? To je lepo, to je jako lepo. Čini mi se da ne znaju svi koliko je zapravo ta civilizacija stara. Eto, sa Lepinskom viru čini mi se da su već bili pre 8000 godina. Kažu prvi koji su došli. Tako je, tako je. I retko ko zna to, eto, a to je tako vredno. Što se kaže da je to u nekoj Nemačkoj, to bi bilo već, to bi bilo to bi se čulo. Kako ne.